Mile Tomić je nervozan, već otišao za Pirot, futboleri još ne izlaze, prvi se pojavio Saša Vasov. Imali smo danas, ako smo se žalili do sada na suđenje, danas smo imali korektno suđenje, ali danas naši futboleri u završnici nisu bili na očekivanom nivou. Mnogo smo promašili, a kad se ovoliko promaši, onda ne može da se dobije meč. Pa naravno, promašili smo sigurno jedno 5 stopostopnih šansi. Kad se to promaši, stiže kazna. Nismo uspeli da se odbranimo. Teško mi je da govorim. Znači, imali smo i suđenje da kažem da je bilo danas 50-50, ono, stvarno. Ali danas je bila naša greška. Mi smo danas izgubili utakmicu. Čini se da ste u posljednjih nedelja i psihički pali, namučili ste se, svega i svačega je bilo. Pa bilo je svega i svačega, koliko u Negotinu, krađa, Nišu, Ćupri. To sve utiče na nas. Delujete nekako iscrpljeno, ispražnjeno? Pa, čini mi se da smo već kao digli smo ruke od višeg ranga. To su nam uradili sudije i tamo neki drugi ljudi, tako da svako pada psihički. To je to, šta drugo da kažem. Glavu gore, igraće se fudbal dalje? Da, mi ćemo naravno da u nedelju tamo da damo 100%, 120% pobedimo taj Radnik, to što nam uradio, da im vratimo. Koji nam je najveći dužnik. Da, da im vratimo sve i to je to, da ćemo 120%.